Sada danas pred sudstvom stavljen upravo sloj asfalta na ovom izuzetnom važnom projektu za opštinu Pirot. Ja sam prošli put rekao da se ovo spaja istok i zapad i ponovo otvori, znači istočni krak učenja autoputa za Pirot i zapadni krak spaja ovaj most i ovaj put. I bit će mi zadovoljstvo da u određenom roku, verovatno za 20 dana, da ovo otvorimo, da ovo bude kako treba i stvarno sam zadovoljan. Puno utisaka imam sa ovom mostu danas.